Ćao ljudi, ja sam Mateja i ljudi, danas ćemo igrati GTA sa modovima, to je zezanje po gradu. Da, upravo sam ga uništio skroz. Bum, gdje ćeš? Jo. Da, imam ovaj mod, što mi dodaje da mogu da budem, da ne mogu da me ubiju, da imam super jump, super brzinu, da ne moram da reloadujem, nego, da imam neograničeno metkova i tako to. Da, imam i automobile, sad ćemo da uzmemo neki automobil. Hajde, uzet ćemo zentorno. To može. Samo da uđemo, tako. I beži! Zentorno. Juri! Pucaj! Daj! O! Da, to je taj zentorno, to je ta njegova brzina. Beži s puta. Pa gdje ćeš? Gdje ćeš? Vi ćete protiv Trevora. Hajde da nađemo da uradimo negdje neki stunt. Ono što mislim da nema stunta, da nema ništa za stunt. To je malo loše. O ne. Zašto? Ma daj. Zašto to radite? Sad ovdje i... A daj. Zašto nisi uspio da se popneš? Okreni se brzo. Okej. Malo redu. Udario sam se. Okreće se. Okreni se, dobro. Da će se zaglaviti, nisi. Malo ste se. Zašto? Zašto ste me udarili? Okej, sad ste me već naljutili. Okej, samo se vrati. Ne, daj. Ne mogu da se popnem po gore. Beži. Beži. Di, bežiš. Beži. Penji se gore. Okej, sad ćemo da vidimo tu neviđenu brzinu. Okej, malo sam se zaglavio. Popni se. Popni. Daj. Popni se. Sjajno. Preskočio sam. Okreni se. Sad. Uđi unutra. I samo. Ja, kako lijepa priroda. Što ste tu, brali jabuke, a? Tak? Jel tako pitam? Eto što se desi kad ne dogovarate. I to se desi. I to se desi. I to se desi. I to se desi. Kako lijepo. Namestimo i bum. Ćao. Du. Došto? Oh my god. Kako su dobro stiki bombice. Maš to. Tako. Sjajno.
O, lepo. Dođi, dođi. Tu. Tu. Ajde. Ću samo da mu zalipim ću da on tamo malo dalje. Ćao. Oje. Idemo. Dobro je. Zezamo se po gradu. Oh my god. Beži, juri me helikopter. O, ćao. Wuhu! Sjajno. Nešto. Ok. Sada, stunt. Wuhu! Sjajno. Ne. Oh my god. Samo da se okrenem. Sjajno. Ok, ne mogu da se... Ok, počeli ste da me nervirate s tim vašim vraćanjem. Tako da... Vaj, sam ušao to. Hoćeš li izaći? Please? Oh, thanks. Ok. Idemo, ono da stvorimo. I sad... Idemo na jedan... Daj, sad moram da se vraćam. Daj. Plivat ću. Plivaj. Stignem do obale. I sad ću samo da ih... Zašto je to? Ajde. Beš. Ti. Šta ti ćeš? O bože. Ćemo ovdje jedan stans da izvedemo. Da pokušamo barem da ga izvedemo, pošto ima puno policajaca. Bum! Ok. Sjajno. Plivaj, Trevore, plivaj. Gore izroni. Plivaj. Plivaj. Vrati se. Izroni. Ok. I popni se gore. I sad izvadi samo. Ćao. Dalje. Šta hoćeš ti? Ajde. Ok. A vi ste to kao policijski šta? Ok. Može. Ne bi nikakvi problemi s tim. Ćao. Kako ću da vas uništi? Ok. Gde ste? O, ćao. Tu. Ajde. Sad sam koncentriraj. Bum. Puf. Ćao. Oh my god. Prekinite. Više dolazite. Koncentriraj i pali. Bum. Je. Koncentriraj ovo tamo. Samo neću. Ili hoću. Samo malo. Malo dole. Dobre. Koji pogled.
ti beži tamo. I ti beži tamo. Gdje? Ne može to tako. RPG. Pum. O je. Aj probam doći. Preciznost. To. Gdje si? Bum. Ovo se tamo ne nalaze. Oni su na onom brdu gore. Da, oni su gore na brdu. Samo pucim brdu. Uzet ćemo to, da vidimo da li ima to. Da možemo nekog da ne nišamo. Čekam da ne. Tako da, nacentriraj i pad. Nacentriraj i pad. I sad samo trebamo da skočimo visoko. Habu. I na glavu padaj. I samo izaći. Tako već može. Samo mi treba nešto do tamo. Idemo da možemo nešto da nađemo. Preteško. Ok, nismo na tamo. Ne, nisam še ne. Okej. To već može. Penj se. Samo da... ne want it. You want it down. Hajde. Ajde tamo na... Jer znam što probamo sad uradimo. I... da vidimo da li ćemo nešto da uspijemo, možda da izletimo tamo. I stigni to mi reci. Ej. Ok, samo pošto me zanima šta je ono. Pa moram da vidim šta je to. Na player, nema na buvariku. O. What? Ok. Neću to zanirati. Ovo. Okej. Okej, ogromni avion. Sve pitanje da li ja mogu da ga vozim. A vjerojatno mogu. Wow, sam. Okej, mogu ja da uđem. Izgleda ne. Pa da. Treba reći, šta radiš? Da li mogu... What? Okej, hajmo da probamo ovdje. Ne. Ne to. What is... Okej. A da izađeš? Please. Na neki način kako god. Ispravi se. Otplivaj ga samo. Ajde, sve ovo je... možda. Thanks. Super. Sad nađem. Ovdje.
Tu je negdje, samo da ga nađem. Da li je ovo možda eksplozija? Ja probam da pogodim šta god je. Ne trebaš malo. Ono, vidite, pogodim ono. Još malo samo. I trebam da povek. Sada. A možda je previše daleko. Šta je tamo? Ono, tamo. What is this? Treba tražiti. Meni se gore, skoči. Idemo. Puko. Ja. Skoči tamo. Malo snimka. Okej. Samo mi treba nož. Za sada. Trči. Skoči tamo. I ovdje ću negdje da završim klip. Da, mislim da bi ovdje bilo ok. Samo da... Ok ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Lajkujte, šerujte i subscribeujte. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!